Javna potrošnja predstavlja svaki dinar iz državnog budžeta koji država potroši na građane ili na sopstvene potrebe. Problem u tome je što građani često ne mogu da kontrolišu na šta se tačno troši njihov novac, zbog čega dolazimo do milionskih zarada pojedinaca u državnim preduzećima i do manjka lekara u našim zdravstvenim ustanovama. Moje ime je Gorica Nikolin i u današnjoj emisiji u okviru projekta Mreža 21 bavit ćemo se javnom potrošnjom i odgovornošću pojedinaca kada je reč o trošenju novca građana. Opština Temerin kod Novog Sada. Sredina u kojoj su odbornici vladajuće koalicije nedavno shvatili da im zarade nisu dovoljno visoke. Zato su ih samovoljno i bez zakonskih osnova povećali, a gubitak u lokalnom budžetu nadoknadili umanjenjem sredstava za sport i omladinu, ulaganje u kanalizaciju, ekologiju i investicije. Lokalni odbornik Robert Karan nije partijska ličnost i pokušava da se suprotstavi čelnicima opštine, naročito u poslednjoj zamisli na koju su došli, ali bezuspešno. Ovo sam ja nazvao Temerin bez vode, aludirajući na Beograd na vodi. Verovatno će ovo biti gotovo kad i ono u Beogradu, to je taj Beograd na vodi. To je jedno idejno rešenje futurističko zone centra Temerina, gde stojimo i da imamo sada situaciju da imamo kanalizacijnu mrežu koja pokriva recimo ovu zgradu, opštine, školu i ovaj kvart i mali broj potrošača, dok već sa druge strane ulice, stroga zona centra Temerina, pijaca i pijačni trg nema kanalizaciju u 21. veku. Da li će u budućnosti od ovoga nešto biti, veliko je pitanje. Ono što nije urađeno za predviđenih pola miliona dinara je uspostavljanje kanalizacijone mreže i prečistača, koji je završio svoj radni vek pre nego što je počeo da se koristi. Takođe, deo investicije koje je rađen za 80 i nešto miliona dinara prema Bačkom Jarku, kanalizacija je mrtva investicija jer neće imati na čega da se prikopča, jer kažem, postojeći prečistač za otpadne vode je na izdisaju. Ovo je najbolji način da se pred izbore, to jest ovde piše do 2020. godine, obećava građanima lep centar Temerina. Umeđu vremenu mi u Temerinu nemamo komunalno opremljenu industrijsku zonu, pa kada nam dođe ozbiljni investitor u Temerin i kada vidi da nemamo ozbiljnu i komunalno opremljenu industrijsku zonu, on neće ovde da investira i neće otvoriti ni jedno radno mesto. Sila se radnih mesta potvaralo po čitavoj Srbiji, eto u Temerinu čak nema uslova ni da dođe ni da preseku Vrpcu, jer ne postoje elementarni osnovni uslovi. Na probleme u opštini Temerin prošle godine ukazivala i Državna revizorska institucija. Nezavisan kontrolni organ čiji zadatak je da svake godine posećuje opštine, preduzeće i institucije i kontroliše kako se trošio novac. Tako je prošle godine u javno-komunalnom preduzeću Temerin ustanovljeno da je direktor sam sebi neosnovano povećao platu, a i određeni pojedinci u preduzeću bili su privilegovani. I nikome ništa zato što pomenuti državni službenik nije odgovarao. A zbog čega? To je dobro pitanje za državu. Ima i istih stvari, ima i različitih stvari. Bio je jedan veoma zanimljiv izveštaj, baš kad pominjate Državnu revizorsku instituciju, izveštaj koji se bavio raznim radnim telima i koji je obuhvatao baš u velikoj meri lokalne samouprave i gde se ispostavilo da su u nekim sredinama bili veoma kreativni sa tim kako da povećaju primanja funkcionera, pa su izmišljali da se plaća naknada za članstvo u raznim odborima, komisijama i tako dalje. Nešto što je bilo baš skrojeno i osmišljeno u pojedinim opštinama gde su hteli da zaobiđu neka ograničenja. Dakle, treba građani da se zapitaju, pre svega građani, kuda ide njihov novac, ali da bi ta njihova zapitanost imala neke rezultate, bilo bi dobro da postoji i veća mogućnost da se utiče na donošenje odluka. A građani će imati tu mogućnost ukoliko u vladi Srbije, a potom i u Skupštini Srbije prođu izmene zakona o lokalnoj samoupravi. Izmenama se predviđa da će građani moći na javnim raspravama da odlučuju da li je možda prioritet da se njihov novac uloži u obnovu kanalizacije ili možda u izgradnju novog vrtića. Ali dok ove izmene ne dođu na dnevni red, državni revizor nastavit će da posećuje preduzeća i da piše prekršajne prijave, ali niko neće odgovarati. Ima tu jedan dodatni problem. Dakle, Državna revizorska institucija zaista ne može da svake godine kontroliše sve
obveznike državne revizije, pogotovo tu mislim na lokalne samouprave, na lokalna komunalna preduzeća, njih ima skoro 700 u ovoj zemlji i oni ne mogu da prekontrolišu sve njihove završne račune. Ali šta se dešava? Do sada je državna revizorska institucija podnela na desetine krivičnih i prekršajnih prijava. Hajde da vidimo da li je i jedna ta prijava na sudu pravosnažno završena, da li je doneta jedna osuđujuća presuda ili oslobađajuća, sasvim sve jedno. Ako je bilo elementa za krivično delo, da je neko odgovarao ili ako nije, da je on oslobođen. A ništa nije urađeno. To stoji negde u fiokama sudova, ništa se ne dešava i onda na kraju se vi kao da ste na mestu revizora vi se zapitate, a čemu ja služim? Sam ja ovde ikebana? A ko će da kontroliše male i državi nezanimljive opštine poput Temerina? Malverzacije koje se obavljaju van Beograda uglavnom nisu tema državnih vlasti, a kada jesu, nema dovoljno ljudi koji bi se ovim sve češćim trošenjem novca građana temeljno bavili. Našeg iskustva do sada, mnogi problemi koji se javljaju na lokalu su zaista problem nedostatka kapaciteta. Recimo, kada govorimo o mnogim stvarima koje vas zanimaju što se tiče javne potrošnje i budžeta na lokalu, iznenadili biste se kad bi znali koliko malo smo do skoro, a nažalost još uvek imamo malo inspektora budžetskih koji mogu da zapravo obiđu sve jedinice lokalne samouprave i da uđu u detalje i suštine lokalnih budžeta. Do skoro smo imali, ja mislim, 5 ili 6, ogradit ću se, republičkih budžetskih inspektora. A pogledajte koliko imamo jedinice lokalne samouprave. Tako da, upravo iz toga što smo prepoznali da se mnoge stvari na lokalu dešavaju ili iz nedostatka kapaciteta, ljudskih kapaciteta i nedovoljne možda ekspertize zaposlenih koji rade na određenim poslovima, mi smo u ovom procesu racionalizacije i reorganizacije zaštitili te inspekcijske službe u širem smislu, ali naročito budžetsku inspekciju. I zato sada radimo zajedno, recimo sa Ministarstvom financija, na jačanju tih kapaciteta, na jačanju kadrova u budžetskoj inspekciji, isto tako na jačanju kadrova u poreskoj upravi, kao vrlo isto važnom segmentu uopšte održavanja reda naših javnih financija, održavanja reda u zemlji i borbe protiv sive ekonomije. Tako da je to jedan od segmenata gde se mi trudimo da kroz povećanje kadrova i ekspertize na lokalu određene probleme koje se nažalost kontinuirano javljaju sprečimo. S druge strane, jedinice lokalne samouprave su u obavezi da na lokalnom nivou imaju instituciju, odnosno zaposlene koji su lokalni budžetski inspektori i lokalni interni revizori. Još uvek nisu sve jedinice lokalne samouprave ispunile taj uslov, a on proizilazi iz zakona u budžetskom sistemu, tako da smo sada veoma obraćamo pažnju na to da postoji lokalni kapaciteti koji se bave ovim važnim pitanjima interne revizije i budžetske kontrole, pored centralnih kapaciteta na čijem jačanju takođe radimo. Tako da su to samo neke od mera uvođenja kontrole i bolje supervizije lokalne samouprave i konkretno budžeta jedinice lokalne samouprave. Ono što je bilo kao korisna novina od, to je 2015. rađeno, da je DRI išla u neke opštine u kojima je ranije radila reviziju i da je radila onda reviziju takozvanih odazivnih izveštaja. Dakle, da vidi da li je ispunjeno sve ono što je bilo dato kao preporuka. I to je nešto što bi trebalo da postane redovna praksa. Ali kažem, pošto DRI svakako nikad neće imati dovoljno kapaciteta da pregleda sve opštine i pogotovo da pregleda odazivne izveštaje u svim opštinama, potrebno je da i neko sa lokalnog nivoa se bavi tim. Po konstrukciji našeg pravnog sistema, to bi trebalo da bude lokalna skupština. Međutim, kao što je poznato, skupštine u Srbiji na bilo kom nivou vlasti najčešće ne postupaju kao neko ko vrši nadzor nad izvršnom vlašću, u slučaju opština, dakle nad predsednicima opština, nad gradonačelnicima, već najčešće biva baš obrnuta. I najčešće su najmoćniji političari u nekoj sredini ljudi koji ujedno vrše gradsku vlast. Dakle, gradonačelnici su na čelu tih nekih lokalnih odbora vladajućih partija i onda je iluzorno u takvim okolnostima očekivati da će skupština kontrolisati svog partijskog šefa, makar partijskog šefa na lokalu. I
imajući sve to u vidu, dobro bi nam došlo kada bi bio ojačan taj sistem neke nezavisne kontrole, ali da bi se do toga došlo, moraju i građani naravno više da se uključe i više da se zainteresuju za to kako se troše na kraju krajeva njihove pare. A građani Temerina i nisu naročito zainteresovani kako se troše njihove pare. Nisu ni osetili da im je lokalna vlast budžetom za 2017. Godinu uskratila i onako skromnu sumu za jačanje školskog i profesionalnog sporta, kako bi se povećali dohoci članova nadzornih odbora u javnim preduzećima. Većina dece u ovoj opštini trenira fudbal, ali klubovi više ne mogu da računaju na donacije i pomoć jer je bilo drugih prioriteta. Ono što jeste očajno stanje u temerinskom sportu i sportskim klubovima, gde većina dece i trenira, jer je roditeljima to najdostupnije su, ili male članarine ili ih nema, jesu da to drastično umanjenje sredstava. To drastično umanjenje sredstava se kreće od 20 do 30, u nekim slučajima do 50% po klubovima naspram prošle godine, će značajno utisati na kvalitet rada u tim klubovima i veliko je pitanje, vrlo je upitno, da li će stručni ljudi raditi i dalje potpuno džabe i volonterski i skloniti našu decu sa ulica. Ovo nije demagoško pitanje, ovo je čista realnost. Ako ovaj budžet opštine Temerin pune ovi građani ove opštine i poreski obveznici, ako se penzionerima i radnicima smanjuje 10%, ako u to vreme fantazirate sa ovakvim rešenjima zone centra Temerina, a sa druge strane smanjujete za sport, decu i omladinu, onda imate ozbiljan problem kako vidite politiku i politike vođenja opštine konkretno. Ovde istorija je pokazala, setimo se 90. Godina, JUL je bio jedna od najmoćnijih partija. Čim su izgubili izbore, oni nisu mogli da skupe 9.000, 10.000 potpisa koliko je bilo potrebno za izbornu listu, jer nisu na vlasti. Dakle, ovde se u stranke ulaze da bi se dobila nekakva funkcija. Javna preduzeća, javni sektor, mesta nekih načelnika služe kao bukvalno kao feudi koji se koriste zapravo kao partijski plen se koriste nakon izbora da bi se tu zaposlila partijska vojska koja je odradila svoj posao na političkoj sceni. To ne sme da se desi. U javnom sektoru moraju da rade najbolji ljudi. Nama zakone moraju da rade najbolji pravnici, jer ako ih ne rade najbolji nego oni koji pristaju na to i oni koji su angažovani po političkoj liniji, mi nikada nećemo imati dobre zakone i nikada nećemo osposobiti ovu zemlju, ovaj pravni sistem, da se on usaglasi sa pravilima Evropske unije i da ikada uđemo u Evropsku uniju. A ono što Evropska unija izričito traži od Srbije je formiranje Komisije za kontrolu državne pomoći. Srbija je istu formirala, ali je i nastavila da pumpa novac u državna preduzeća koja svake godine posluju u debelim minusima. Subvencionisanje se meri u milionima prema velikim, ali i malim preduzećima koja novac ne troše naročito transparentno. A na kraju budžetske godine niko za to ne odgovara. Mi nismo iskoristili formiranje tog tela da ostvarimo neku suštinsku kontrolu. Naprotiv, ta kontrola je u najvećem broju slučajeva bila formalna. Ona nije dala neke rezultate koji bi bili zaista zadovoljavajući, koji bi dali nama, građanima, dakle, neki uvid u to da se novac iz budžeta koji se dodeljuje kao državna pomoć troši na najpametniji mogući način ili ne. Dakle, u najvećem broju slučajeva to je bila samo formalna kontrola i to nije dobar put. Dakle, bez obzira što nešto jeste zahtev Evropske unije, to ne znači da mi ne treba da od toga imamo i neke koristi. Dakle, mi treba maksimalno da iskoristimo sve ono što, sve te institucije koje smo osnovali za našu korist. Moj omiljeni primjer je rudarsko-topioničarski basen Bor i direktor Blagoje Spaskovski. Dakle, čovjek je promenio 5 stranaka, kako je koja dolazila na vlast, on je tako menjao stranku i ostajao na čelu preduzeća. To preduzeće prošle godine otpisalo 900 miliona evra dug. Taj dug će neko morati da plati, platit će ga građani Srbije. U međuvremenu, dugovi su nastavili da se gomilaju. Ali on je uvijek na svom mestu. Njemu jedinom ništa tamo ne fali. Ove godine po prvi put iz budžeta Srbije biće izdvojeno 2,5 milijarde dinara za likvidnost tog preduzeća. Dakle, to preduzeće ne može da funkcioniše normalno ukoliko ne dobija taj doping sa strane, odnosno iz državne kase. Drugi primjer koji ste vi pomenuli je Goša. Privatna firma koja je država dozvolila da nagomila dug od 5,5 miliona evra za 15 ili 20 neisplaćenih zarada, za neplaćene doprinose, za penzijsko osiguranje, za neplaćene doprinose, za zdravstveno osiguranje. U normalnoj, pravnoj, uređenoj državi, pa
posle dva meseca neplaćanja plata, doprinosa, to preduzeće mora da ide u stečaj ili likvidaciju. Privatna firma. Šta se sad dešava? Država će da isplati deo duga koji duguje privatni poslodavac, stranac, koji je uzgred kao navodno prodao to preduzeće nekom drugom, verovatno nekoj svojoj povezanoj firmi. Mene ne bi čudilo da on od države Srbije zatraži 4,2 miliona evra koliko je on navodno prodao tu firmu. Pa on sam je rekao da je ta firma zrela za stečaj. On sam je rekao da će mu Srbije biti jedno neprijatno iskustvo. A nisam baš siguran. Čini mi se da je u dobar deo godina to preduzeće stvaralo profite i da je iz tog preduzeća izvučeno mnogo više para nego što je u njega uloženo. A na kraju se jedna ljuštura ostavi državi da ona preuzme to vlasništvo na sebe. I da ona krpi dugove. Dakle, tu ključni problem. Zašto je neko, odnosno zašto je država, poreska uprava, vlada dozvolila da neko u ovoj zemlji radi 2-3 godine, da ne plaća nikakve doprinose, da ne plaća zarade radnicima, a da to preduzeće funkcioniše? Da bismo došli u situaciju da sad slegnemo ramenima pa kažemo ali nemamo drugo rešenje. Obaveza Srbije je da za nekoliko godina smanji prekomeran broj zaposlenih u državnoj upravi, počeo od lokala pa do glomazne državne administracije. Za mene je iskreno tu najveći problem što resorna ministarka od koje sam očekivao neke konkretne mere na smanjenju javne potrošnje je nedavno saopštila da je ta reforma zapravo već završena i da mi zapravo u javnom sektoru i nemamo viška zaposlenih, da se sve rešava prirodnim odlivom, dakle odlaskom u penziju onih koji već rade u javnom sektoru, a negde svi znamo da njih ima previše. U svakom slučaju, javna uprava, još veći problem je što je ona neefikasna, što nije sposobna da odradi svoj posao kako treba, što su te usluge nikako ne ispunjavaju nekakve standarde koje građani očekuju. Za sve morate da molite, za sve morate da tražite vezu, ništa ne možete da uradite onako kako bi trebalo i kako bi je zakonom zapravo propisano. A s druge strane imate takve probleme da koje jednostavno ne možete da shvatite da je država to dozvolila. Ja navešću samo jedan primer. S obzirom da se i školstvo smatra javnim sektorom, onda smo nedavno saznali da recimo matematička gimnazija, najelitnija škola u zemlji, koja je zahvaljujući kojoj su naši učenici osvajali zlatne medalje na olimpijadama iz fizike, matematike, astronomije i takvih i tih prirodnih predmeta, zapravo sada u situaciji da zbog zabrane zapošljavanja u javnom sektoru, kad neko ode u penziju u toj školi, onda ona dobija umjesto pravog profesora koji bi mogao tog deca nešto naučiti, dobija tehnološki viškove iz drugih škola. A možete da zamislite, dakle, za školu u kojoj uče najpametnija deca u ovoj zemlji, vi angažujete nekoga da ga obučava koji je u nekoj najprosečnijoj, najgoroj školi proglašen za tehnološki višak. To je dokaz kako se ova država ponaša prema javnom sektoru. Dakle, s jedne strane, uporno tvrdite da nema viška zaposlenih, a s druge strane, probleme rešavate tako što ćete tamo gde vam trebaju pravi ljudi, pravi stručnjaci da angažujete bilo koga. Srbija je po savetima sa Zapada pre nekoliko godina formirala Fiskalni savet, nezavisan organ koji bi trebalo da kaže gde država sme da troši novac, a gde bi možda trebalo malo da se uštedi. Međutim, iskustva su pokazala da država baš i ne voli da čuje gde treba da štedi, pa je često postupala suprotno preporukama Fiskalnog saveta. I to je nešto što je problem što smo mi uočili radeći istraživanje o otvorenosti budžeta, veliko međunarodno istraživanje, već nekoliko deceniju čitavu u stvari radimo to, na tome i Srbija je loše plasirana na tom istraživanju upravo zato što ne poštuje sopstvene propise. Ne moramo ispunjavati nikakve standarde međunarodne, dovoljno što ne poštujemo sopstvene propise, ne donosimo budžet na vreme, o njemu se priča čak i u Skupštini Srbije tek nekoliko dana, možda poslednji put su imali 2 dana, ja mislim, poslanici da pripreme amandmane na zakon o budžetu. A onda možete zamisliti ako se kasni sa republičkim budžetskim kalendarom, kako se to sve odražava na lokalni nivo, gde opštine i gradovi čekaju da saznaju koliko će moći da, na koliko novca će moći da računaju od transfera jednom kada bude utanačen, jel da, i republički budžet i fiskalna strategija. Dakle, to je jedan niz koji ne valja i trebalo bi konačno preseći i početi sa poštovanjem tog budžetskog kalendara, jer samo tako možemo imati neke smislene diskusije o sadržaju budžeta. A nije da nema šta da se čita, naprotiv. Budžeti su sve veći, obrazloženja sve detaljnija i kada bi
valjalo bi da se posveti pažnja koju ti dokumenti zaslužuju. Dakle, da se ostavi dovoljno vremena da i poslanici, i odbornici, i sami građani na kraju vide da li su ti troškovi dobro osmišljeni. Vodozahvat Temerin, neupotrebljiv i jedan od gorih u Srbiji. Više od decenije građani Temerina piju jedva tehnički ispravnu vodu, a tri okolna bunara nemaju upotrebnu dozvolu. Nadležni u lokalnom preduzeću pokušali su da dođu do dozvole, ali nisu znali kome se podnosi zahtev i, nažalost, obratili su se pogrešnom organu. Ali stručan kadar koji čini ovu vlast dosetio se nove ideje da tehničku vodu dodatno hlorizuje. Temerinska voda ima u sebi prekomernu količinu arsena, nitrita i amonijaka i on ne može da se reši hlorisanjem. A 21 milion dinar je pokrajina dala za to hlorisanje preko uprave za kapitalna ulaganja u projekat, da se prosto zato što je taj projekat ranije podnešan. Šta se tu zapravo dešava? Dešava se da ova opština, kao i mnoge opštine, nemaju pripremljene ozbiljne projekte koji se tiču zdravlja i bezbednosti, znači, građana opštine Temerin ili svih lokalnih samouprava u čitavoj Srbiji. Pa onda kada nemaju pripremljene projekte, kada se stranački sjure, da li u pokrajinske fondove ili u republičke ili ministarstva, onda traže sredstva na osnovu onoga šta su zatekli, da li od prethodne vlasti ili od neke prethodne. Onda nam se dešava da su nam prioriteti obnavljanje groblja, popravljanje puteva do groblja, da su nam prioriteti pešačke staze i trotoari, a da nam nisu prioriteti da se razmišlja ozbiljno, na ozbiljnom rješavanju pita kvalitetne pijace vode, kao što je, na primjer, bilo u Zrenjaninu, gde su 13 godina ljudi prosto opravdano protestovali zbog kvaliteta vode i sad se ta fabrika vode polako niče. Zapošljavanje stranačkih vojnika i njihova kompetentnost dugo su pitanja kojima se nadležni istražni organi ne bave. Umeđu vremenu, ovi zaposleni i prezaposleni dobijaju plate iz budžeta, a gomilaju se direktorske funkcije, čega su svesni i u Ministarstvu državne uprave. Nije, naime, suština stvari, nije od presudnog značaja za građane. Da li će neki posao obavljati ministarstvo ili neka agencija ili uprava i tako dalje. Nije to od presudnog značaja. Presudnog značaja je da vidimo koje mi to poslove želimo da država obavi, da li smo spremni, dakle, šta smo sve spremni da platimo da država radi za nas. Da li se ti poslovi obavljaju na optimalan način, najefikasnije, dakle, sa što manje troškova i sa što većim rezultatima. I onda, znači, ta neka analiza koja bi pokazala, jel da, da li se radi tako, to je ono što bi trebalo da bude ključ za bilo kakvu reformu javne uprave i za bilo kakve promjene ustrojstva sistema. Neke analize znam da su rađene, ali mislim da i dalje ima previše nekih olako izrečenih ocena u bilo kojem pravcu. Dakle, to je generalno neki moj zaključak nakon posmatranja svih tih godina sprovođenja reforme javne uprave, kao da nije potpuno jasno u kom pravcu ćemo mi dalje da idemo. Pravac koji se najavljuje je jednakost. Ista plata za istu poziciju u celoj Srbiji, bez privilegija i ustupaka. To bi barem trebalo da uvede novi zakon o zaposlenima na lokalu. Sada su najviše zarade kod kolega koji rade u lokalnoj administraciji i službama na nivou grada Beograda. I ovaj zakon omogućava da se postepeno svi poslovi koje obuhvata zakon o zaposlenima na lokalu, vremenom postepeno, naravno ako za to ima financijskih mogućnosti, približe nivou zarada koje kolege za iste te poslove primaju u gradu Beogradu, što do sada nije bio slučaj. Umesto da privlačimo u javni sektor najbolje ljude koji će stvoriti uslove da svima nama bude bolje, mi tu držimo nekakve ljude koji su tu ostali, zatekli se po ovom ili po onom načinu. Svaka partija dovodila svoje ljude. I onda je postojala prećutna saglasnost, mi tuđe ne diramo jer neće ni oni nas kad oni pobede. I onda se tu jedna partijska vojska onako zapošljavala i sve to otišlo na tu stranu umjesto da se vodi računa o kvalitetu tih ljudi i o stručnosti tih ljudi. I ima u javnom sektoru, hvala Bogu, i pametnih, i sposobnih, i vrednih ljudi
ali nekako mi se čini, ukoliko se nešto hitno ne preduzme, da će oni jednostavno svi da nađu neki bolje plaćeni posao u privatnom sektoru. I tu je dodatni problem također što se mi tu ponašamo prilično demagoški. Mi očekujemo da će u javnom sektoru nama zakone da prave najbolji pravnici ove zemlje i da će da rade za 500 evra. Neće. Zato što u privatnoj kompaniji dobar vrhunski pravnik može da zaradi 4-5 puta više. I zašto bi on? Ne bi to uradio. Dakle, mi moramo da se izborimo na kraju sa tom demagogijom, da ljude koji vrede dobro platimo, one koje ne vrede da ne da držimo, nego da ih ne platimo uopšte. U vreme kada pričamo o nekoj Evropskoj uniji i o nekim putevima kojim treba Srbija da ide u budućnosti, u vreme kada o tome pričamo, onda ovde oni koji vode državu previđaju jednu bitnu činjenicu. Evropska unija je država 268 regiona. Radi se na decentralizaciji i demokratizaciji čitavog sistema. Ovde se upravo radi suprotno. Ovde se donose uredbe, zakoni i procesi da se sve dovede u Nemanjinu 11. Znači, prosto je to problem. Znači, prosto jedan čovek praktično odlučuje i stranka koja je na vlasti odlučuje o svemu. Godine su pokazale da je svaka namera države da uvede red u javne finansije samo deklarativna, a svaki ozbiljan poduhvat trajao je godinama. Moje ime je Gorica Nikolin i zahvaljujem vam se što ste danas sa mnom pratili javne finansije Republike Srbije. Nadam se da ste se zainteresovali kako se troši naš novac.